Ide. Kamera. Ide. Akcija. Ovo je moj kolega Hadži Aleksandar Đurović, diplomirani reditelj i asistent na katedri televizijske režije na Akademiji umetnosti. Da. A ovo je moja koleginica Minja Jovanović. Ona je jako student produkcije, može se reći već producent, jer za samo godinu dana iza sebe ima već 13 kratkih studentskih filmova i 4 dugometražna igrana filma. Ja bih verovatno tebi mogla još i duže da pričam, ali pomenut ćemo samo da si radio sa Šotrom, Samardžićem, Paskaljevićem, Dragojevićem, Markom Novakovićem. Da. Zajedno smo radili na filmu Parada. Ja kao asistent režije, reditelj druge ekipe i reditelj film o filmu, a ona kao asistent produkcije. Budućim studentima želimo da radi još više od nas i da budu još uspešniji. To nam je konkurencija.